Gradonačelnik Beograda profesor dr. Zoran Radojičić obišao je radove na rekonstrukciji Doma zdravlja u Mladenovcu. Trenutno su u toku radovi na rekonstrukciji tri objekta Doma zdravlja. Kako je Radojičić istakao, vrlo je važno da građani Mladenovca imaju adekvatnu zdravstvenu uslugu koju će dobiti na vreme i u dobrim uslovima. Vrlo je važno da zdravstvene ustanove na primarnom nivou funkcionišu na dobar način i na taj način će celokupni zdravstveni sistem funkcionisati bolje i adekvatnije, s obzirom da će u tom slučaju i lekari koji rade na tercijarnom nivou imati više mogućnosti da pruže i na bolji način ono što je potrebno njihovim pacijentima. Želim da naglasim da Mladenovac ima svoju specifičnost time što je udaljen 50 km od Beograda i mora da na neki način i pruži više od onoga što se smatra da je neophodno u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da na taj način pacijenti Mladenovca dobiju sve moguće više usluga ovde, da ne moraju da putuju za neke relativno i sitne stvari za Beograd. Zahvalio bih se gospodinu profesoru doktoru Zoranu Radojičiću, gradonačelniku grada Beograda, na današnjoj poseti našoj opštini i na njegovoj podršci da zajedničkim snagama stvorimo bolje uslove prvo za rad medicinskih radnika, medicinskih sestara i lekara, a i time poboljšati bolju i kvalitetniju zdravstvenu uslugu za naše građane. Ono što je važno, a to je da smo, zahvaljujući Sekretarijatu za zdravstvo grada Beograda, dobili sredstva, naš dom zdravlja je dobio sredstva za projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju još četiri velike seoske ambulante i nadamo se da ćemo do kraja godine uspeti to da realizujemo i da, znači, stvorimo bolje uslove za naše građane kada je u pitanju zdravstvena zaštita ne samo ovde u Domu zdravlja, u gradu, nego i u seoskoj sredini. Radovi na rekonstrukciji Doma zdravlja trebalo bi da budu završeni u narednih 7 meseci. Ovo je prva investicija u Dom zdravlja na ovaj način, znači detaljna rekonstrukcija i adaptacija od njegovog osnivanja. To će značajno popraviti uslove rada svih zaposlenih u Domu zdravlja i ja imam veliko zadovoljstvo da u tome učestvujem. Za radove na Domu zdravlja u Mladenovcu izdvojeno je više od 142 miliona dinara.